veče, Darko. Kako si? Šta radiš? Dobro veče, Ema. Kako si ti? Ja sam dobro, evo malo odmaram, malo čitam. Dođi, Ema. Sedni ovde. Dobro večer, Darko. I Ema je tu. Sešću pored Eme. Evo i mene, znala sam da ste svi tu. Pa, dečice, pošto ste danas bili tako dobri, baka će vam ispričati jednu priču o pohlepnom majmunu Čači. Živeo u gori majmun Čači. On je bio strašno pohlepan, pa što god vidi odnese svojoj kući. Kokosov orak i žutu tikvu, kukuruz, grožđe, sve. Jednom opazi Čača na bananinom drvetu veliki grozd banana, pa reče: Au, danas je bilo baš dobro. Svašta sam našao. Sve sam doneo kući. O Bože, ove banane su još zelene. Sešću ja ispod ovog drveta i pričekat ću dok ne porazu. A onda sve ću ih pojesti. I Čača sede ispod bananinog drveta i stade čekati da banane sazru. Tada prođe pored njega zec i reče mu: Oh my God! Čačo! Čačo! Dozvoli mi da otkinem jednu bananu. 3 dana nisam ništa jeo. Znaš koliko sam gladan? Ništa nisam okusio. Molim te, Čačo. Daj mi jednu bananu, pa vidi koliko te volim. Evo, i ovaj došao da traži banane. Ma ne dam ti ništa, bre, beži odavde, dubouki. Nikom ne dam. Jedva oterak ovog duboukog. Vraćam se ja ispod mog drveta da čekam da mi banane sazru. I tako su banane iz dana u dan rasle i sazrevale. Jednom prelete iznad drveta neki papagaj i reče majmunu: Staco, daj malo banana, da znaš samo koliko dana nisam ništa okusio. Danima ne jedem, skapaću od gladi. Molim te. Beži, bre, odavde, krivokljuni. Dokle ćete da dolazite? Ne dam nikom ništa. Kad sazru banane, sve ću ih sam pojesti. Jednom prođe pored majmuna i nekakva kornjač i ona mu reče: Gde si ti, Čačo? Ja da znaš koliko sam ja gladna.
Mogao li da mi otkineš bar jednu bananu? Molim te, tačno. Što si tako ljud? I ti si se setila da dođe. Beži odavde, kornjačo jedna. Rekao sam, nikom ništa ne dam. Kad sazru banane, sve ću ih sam pojesti. A banane su požutele i otežale. Dok je pokretni majmun Čača na njih čekao, one se već prezrele i otežale. Jednog dana otkidoše i tup, padoše baš majmunu na glavu i udariše ga tako jako da se Čači izbečiše oči. Videvši to, dotrčaše šumske životinje, pa pohitaše da pojedu banane kad one već gnjile. Stoga se životinje rastužiše, pa rekoše majmunu: Tako ti i treba, pogledni kako, niti si sam pojeo banane, niti si drugome dao